po dva pitanja sa Instagrama i onda pre PP-a gledamo vaš spot koji je prvi u treningu. Ovo je samo uvod i zagrevanje, da znamo gde smo šta smo. Teja, čitam pitanja sa Instagrama, odgovara i ne odgovara. Da li si srećna u vezi? Ja sam generalno srećna osoba, imam mnogo sreće. Okej. Jel kažeš da ostanemo ponovo sami u si, u zato mene ne zovi ili me ne zovi? Aha, znam šta je. Zato mene zovi ili zato me, ili zato me ne zovi? Pa šta? Ne zovi, ne zovi. Zato dakle, me zovi me zovi. Kad je frka sa lovom, zovi me da pijemo, ali da budemo sami, to ne. To ne može. Ne može? Da. To je idealna varijanta. Koja pesma ti je najlepša na albumu? Pa, najlepša, sve su lepe, sve su to moja deca. Ali, ali definitivno za sada Ime mi je ljubav je nešto što me najviše onako mene lično pogađa, tako da ja to izdvojila bih. Da li si dalje odmaraš u Suđer Boba? Da, da, apsolutno, apsolutno. Apsolutno, okay. To mi je terapija. Okay. Samo deo. Sanja, šta se desilo s pesmom koju si ponudila Ceci? Ja, to je stvarno bilo davno, ta pesma je iz ove perspektive baš ništa ne valja. Naravno, ako bi ona pristala da malo doradimo tu pesmu, naravno, ali sigurna sam da sada nije u tom stanju, a da može da... Znači, ništa se nije desilo. U redu. Da li bi bila s muzičarem u vezi? Ja sam u vezi i neću, ne mogu da komentarišem bilo što van toga. Pa dobro, ne kao u životu da se nije desilo. Bila sam ranije, imala sam dečka muzičara. Druga iz škole, svoje smo išli u muzičku školu, muzičari smo bili. U red. Pa iz muzičke škole su svi muzičari. Pa da. Da li ste da ste zvali da glumiš u nekim serijama? Da, glumila sam već u jednoj seriji. Da, epizodnu ulogu u seriji Psi laju vetar nosi Radoša Bajića, kad sam bila sam mlađa, to je posle prve Eurovizije. I super mi je bilo to iskustvo i ja volim glumu jako i... Ćao, super Iška. Dobro. Hana. Inače. Te ja to ne znam, nismo o tome pričali, ali sam mislila za spot. Da bude više neki mizanscen, znači da bude više glume nego što ćemo da budemo lepi i zgodne. E, tako. Naravno. Jel imate režiju? Da. Sve imamo, samo da uđemo da. U studiju. Držite nam fige, molim vas. Hane, li ste da u knjizi ima pikanterija o MC Sajsi i tebi? Pa, kao i svaki pravi pisac, odgovorit ću da morate da kupite knjigu da biste saznali, ali ono što svako može da vidi jeste da na zadnjim koricama je Sajsi ostavila svoj blurb, to odnosno da kažemo to je komentar na knjigu, tako da tu je i Senida takođe ostavila svoj komentar na knjigu, tako da ima raznih pikanterija u knjizi, pošto je prvi deo knjige autobiografski, a moj život je tako pikantan često, tako da ima. Je li Dritan Abazović odlepio za tobom? Uf, kako pitanje. Pa, on je svakako bio je gost u mojoj emisiji letos kada sam radila, to je imala cijelu sezonu emisije u Crnoj Gori. I stvarno mogu, eto da kažem, da je... Ne čudi me što ga narod toliko voli Gotivi, zato što je to jedan od retkih političara stvarno koji sam upoznala da umeju tako dobro da prenesu tu energiju na ekran. I on u tom nekom smislu stvarno je fantastičan tip. To morate da pitate njega. Da li je odlepio za mnom, zovite ga. Zvaću ja sad Dritan da pita. Nući, prego što pustimo spot, Teja, Nući, ludnica, gori trening, gori sve. Nući, hoćeš li otkriti kada si rođen? 10. august 96. Ja znam. Ja druga godina faksa. A što je to bila tajna neka? Ja čitam što pišu ljudi na Instagram. Je li ste da voleš kovrđave devojke? Ne, mislim sad mi je kosa nebitna uopšte. U redu. Celebrity crush ti je? Pa nemam, ali ne znam, kad sam bio mali, to sam već jednom rekao, kad sam bio mali iz nekog razloga, Ana Kokić mi je bila top. Dobro, lepo. I pa nije neka glumica iz nekih serija koje sam gledao, nego baš Ana Kokić. Ana Kokić. I ona to zna. Je li tako? To, super. Prego što vidimo kako je bilo snimanju spota Teja Nući, par samo kratkih pitanja sa Instagrama, jer to je tokom cele emisije. To ide tokom cele, ma da. Može, bre. Da, da. Teja, da li ti je kosa prirodna ili imaš ekstenzije? Prirodna. Sve? Prirodna moja kosa. Bravo. Šta se desilo s pesmom Makedonija? Već sam napomenula da ima još dosta pesama koje još uvek nisu izdate, tako da one čekaju i to je moja stara boljka da snimim pesmu i ona čeka i čeka i čeka. Još 52 pesme čekaju. I više. Mnogo, ne sam ja znam. I više, eto, Sanja mi je živi svedok, tako da... Mašalica. Zapravo i 13 bio mali izbor od svega što sam snimila.
u toku ove godine. Zašto te hejtuju za pesmu Teja Nuć? Ja ga pustim, kako je bilo snimanju spota, malo ćemo gledati. Malo... Ne znam, pitaj na Instagramu, otkud znam što misli. Kome ne hejtuju, ljudi obožavaju pesmu. Da, ja nisam ne znam. Čekaj, gde mi je sad, ovi papiri su mi ovde ludilo. Imam još jednu rubriku i još jednu neku pitalicu. Ja, brate, vište šta ga imam papir. Evo, da, samo završim ljudi sa Instagrama šta ih je zanimalo. Sanja. Kako znaš da si napisala dobru pesmu za nekoga? Pa ako se nekome to svidi, kako znam. Da li planiš da uradiš album van folk i trap žanrova? Ko je trap žanr? Ja sam radila trap žanr. Da, ja ja čitam šta su... Dobro, u pravu si, ja uvijek tako pitam tebe, a ti nemaš pojma. Da, ja čitam i sam ja slav. Pa ja nekako smatram da nikada nisam se nekako žanrovski opredelila, niti to bilo trap, niti je bilo folk, uglavnom to bilo nešto, to kao kažeš moderno. Evo sada, eto, iskoristim priliku da najavim. Krajem juna, još uvek ne znam tačan datum, izaći će moj EP od 6 pesama. Najavljivala sam 5, ali ipak se ispostavilo da je 6, na kom će se naći svečano, nadam se da ćemo uspeti ovog puta, Teja Teirović. Molim vas, jedan aplauz. Bravo, čekaj, ja znam kako se zove pesma. Ne znam da li da kažem ili ću ili šta ćemo, ali ćemo tu pesmu. Šta je ovo? Pa ono koji ja volim. Ne može jedan stihić ili parče melodije? Amore, dođi mi u stane, lela. Amore, imam dobar plan, lela. Svi kažu da sam kao vatra vrela. Tvoje srce zgazit ću nešto kao gazela. A ko je Ela? Pa Ela na grčkom, Ela. Dođi. Brate, ja ste pomešali sve, brate, Grčka, Rumunija. Jeste, ima svačega i to će izaći krajem juna. EP će se zvati Makadam. Već sam na Twitteru to objavila i bilo je već par pitanja, a šta je Makadam? To je grupa iz Crne Gore. Molim vas, slobodno, Google radi svoj posao. Ima grupa Makadam iz Crne Gore. Eto, uvena. Makadam je... Šljunkasti put, inače, cesta. Cesta, da. Okej, čekaj, gde sam stao? Da, još jedno pitanje. Koju pesmu naručuješ u kafani? Ljubav nije dugo Šabana Šaulića i ako treba da ukrademo Verice Šerifović. Hana, koju svetsku poznatu ličnost bi volela da intervjuišeš? Donalda Trumpa. Zašto? Pa zašto da ne? Zato što mislim da je jako interesantan lik, zanimljiv mi je kao pojava i njegov kontinuitet postojanja na planeti Zemlji i to što se ne umara čovek. I također recimo Elon Musk je zanimljiv. Tip, jako, i sa njim bih voljela, zapravo ima velika, dugačka je zapravo lista. Dobro, pa da. Mislim, sve, evo, s kim bi ti voljela? Sve, isto. Može i Trump i... Može. Voljela bi sa ovim Severne Koreje predsjednikom. Jes, Kim Jong-un, da. Ali da me pusti da se vratim, pa sam to vratim. Dobro, pošto je inače da se ide, da. Važi, okej. Turistički. Dobro. Imaš još neko pitanje za mene? Imam sad, ali sam htio da pitam ovo, koje bi ti, Teja, volela ti da upoznaš svetski poznatu ličnost, pevačicu, da uradiš nešto s njom ili uopšte da upoznaš? Ako ima takva. Pa, ajde sad da pričam. Mislim, čovjek je pokojni, ali mislim da je ipak najveći, najbolji izvođač svih vremena u svakom segmentu izvođenja Michael Jackson. O, da. Tebi Michael Jackson? Za mene, da. Ja ga volim. Hana, ko je tebi? Uf, pa princ, pokojni takođe, Elvis Presley isto pokojni, ali od ovih, da kažemo, ne pokojnih, živih, uf, to je baš dobro pitanje. Mislim da je Lady Gaga možda najbolji izvođač. Mislim, ona je onako kao performer, jel, ta reč, ne znam kako da je preveden. Jeste, to znači izvođač, ali u smislu nastupa scenskog svega toga i Beyoncé, eto, ajde da kažemo, da. Meni je ultimativno najavio, ja sam veliki fan, ono, bot, ja sam bot Beyoncé, njen stan. Beyoncé, Ariana Grande, Lady Gaga i Madonna. I Madonna, da. Ovo je sad koncert posljednji u Riju. To, baba. Ludilo, stvarno, svak čas. Okej, Nući, tebi? Ja, meni su, na šta sam je provalio, sva ta pitanja, najbolji, omiljeni i ostalo, ja uvek dam neki odgovor i onda, recimo, kad pogledam intervju, sam u fazonu, a što nisi rekao? Da. Pa koga voliš, koja ti je od muzike? Ajde, gledat ću kao da moj neki idol je, ako gledamo kao planetarno, kada sam ja počinjao, bio mi je 50 Cent, bez nekog znanja zašto je to tad bilo tako. Ali sada kad mu preslušam te pesme na koje sam se tada ložio, meni je to stvarno za rap evergreen. I dalje u klubu to vozi. Meni je to cringe malo, iskreno. 50 Cent. Meni je 50 Cent. Ja ga baš dođevim isto. I dalje je sveže. Ali on je u stvari... Meni da, zato što...
te brzelice i to kao brzorovi, koliko ja brzo repujem, meni lično to ne loži nešto. Pa, ali, 50 mi je vibe. Ali on je to što kažeš, ali on je potpuno batalio muziku, on je sad neki biznismen. I vodu neku. Ne, samo kažem, znači... Bankrotirao jednom periodu i onda ne znam nešto. Ali u Americi imaš fore kad bankrotiraš. Da. Nekad i dobro da bankrotiraš zbog nekih tu rupa u zakonu i to. Tako da ne znamo da li je stvarno.